Pa nemam pojma, mislim. Ajde, možemo da napravimo fotografiju kvalitetnu treba se primetiti kod leta da imaš 360 stepeni onaj, kako ti brojevi i na kadu ili na onom. Kako sam ga prepoznao, evo te. Ti će kad... Jeste, jedan jeste. A on je... Što ti misliš?
su nisko prošli. Tamo su dali dobar dan. Nije su više. Nisu onaj tamo.